zna. Sa stazom trkačkom on pravi je drug. Hajde Rory, još jedan krug. Rory, automobil taj. Rory, on zvezda je taj. Neka pobedi dok kliču mu svi. Rory, dodaj gas i postaćeš as. Hajde! Rory, automobil taj. Rory, on zvezda je taj. Rory, automobil taj. Dragoceno gorivo. Bio je to važan dan za Silverhedge. Gospodin Karburator je trebalo da gleda trku automobila, ali krst je ponestalo goriva. Poslao je Rory i Sisi kod farmera Zelenka da im isporuči još goriva. Upadi me ako može. Ne mogu da se trkam brzi, pa nestaje mi goriva. Hajde, Rory. Mala trka ti neće potrošiti celo gorivo. Pa dobro, pristajem na malu trku. Jupi! Jesi li spreman? Pozor, vidimo se! Hej, brži! Prestižem te brzi! Da, Rory preuzima vodstvo! Uhvati me, ako možeš! Tako mi se ga lepa! Rory, jesi li dobro? I povednik je... Brzi! Najbrži zec u vationi! Zdravo! Šta se ovdje dešava? Nemam više goriva! Ali Krsto vam je i rekao da se gorivo potrošilo. Moram da mu javim da dođe po vas. Biće jako ljut! Sa dobrim razlogom. Šta sam vam rekao? Opomenuo sam vas da pazite na gorivo, šta vi radite? Trošite ga na trku sa brzim, kao da sam govorio o zidovima. Ima još nešto, Krsto. Nismo preneli tvoju poruku farmeru Zelenku. Šališ se? O ne! Stvarno ne znam šta se sa vama danas dešava. Lupit ću vas po haubi. Ne brini, Krsto. Odmah ću otići do farme. Hvala ti, draga Marša. Jutro, Marša. Milo mi je što te vidim. Također, farmeru Zelenko. Bojim se da smo u velikoj nevolji. Gospodin Karburator dolazi da gleda trku danas popodne, ali nema ni kape goriva ni u jednoj pumpi. Ne brini, Marša. Imam zalihe mog novog specijalnog goriva od šećerne repe. Odmah ću vam ga doneti. Hvala vam, farmeru Zelenko. Trebalo bi da imate dovoljno goriva od šećerne repe za današnju trku, majstor Krsto, ali budite pažljivi. Radi se o vrlo moćnom gorivu. U redu, farmeru Zelenko, i ništa ne brinite, štedit ćemo ga do posljednje kapi. Ali ovo smrdi. Napuni me, Krsto! Žao mi je, Rory, dobit ćeš istu količinu goriva kao i ostali automobili. Ne treba da prepuniš, Krsto. Tako sam mala. Da, kako god. 1, 2, 3, 4, 5 i dosta ti je. Na mene je red. Hajdemo, drifteru. 1, 2, 3, 4, 5. Sada ste svi isti. Štedite to što imate, to vam je sve do sutra. Jasno? Jasno! Hej, Krsto, drifter i ja nismo vozili ni jedan krug za zagrevanje. Predlažem da imamo jako kratko zagrevanje, da ne potrošimo gorivo, Krsto. Pravilno, drifteru. A vas troje trošite što je manje moguće. Ja ne mogu ovdje da sedim bez ikakvog posla. Ne! Potrošilo mi se gorivo. Gde da ga nađem? Hej, to mi zvuci kao Meksi. Hej, Meksi!
Barzi, zašto me zaustavljaš umalo da mi eksplodiraju gume? Ne ličiš mi na onog dobro poznatog Cool Maxija. Zašto? A šta mi fali? Voziš tako sporo. Ja? Spor? Nemoguće. Krstom je upravo napunio rezervoar jako moćnim gorivom od šećerne repe. Gorivo od šećerne repe. Ha. Šećerna repa je za ptice, a ne za trkačke šampione poput tebe, Maxi. Čekaj malo, sinula mi je ideja. Ispraznit ću to ptičje gorivo iz tvog rezervoara i napunit ću ga mojim sopstvenim gorivom za pobednika trka, ako želiš. Pobednika trka? Baš mi to treba. Sjajno! Sačekaj me tu. Sok od jabuke za početak, malo ulja i deterđenta za pranje posuđa. A sada zamenit ćemo ovo za gorivo u Maxijevom rezervoaru. Oj, zeleno je. Da, trkački zeleno. Zeleni sastojak je potreban za pobedu. Kad samo gospodin Karborator vidi kako voziš. Žurim, jurim. Mama, ja, što si mi to uradio? Jesi li to ti, Krsto? Ne, nisam. Kakva je to buka? Odakle dolazi? To sam ja, Karle majstore. O ne, šta ti se desilo, Maxi? Hajdemo da te unesemo u radionicu. Ko ti ovo stavio u rezervoar? Treba da je gorivo od šećerne repe. To je bio Barzi. Ispraznio mi je rezervoar i napunio ga njegovim specijalnim gorivom za šampione. Specijalnim gorivom za šampione? Zašto si na to pristao? Pa, znaš, jer sam hteo da pobedim na trci, Karle. Ne, Maxi. Nijedna trka nije vredna varanja, sine. Vidiš šta ti je to donelo? Uvek je bolje pobeđivati na trkama časno i pošteno. Znam, žao mi je. Pa sada više nemaš goriva, nećeš moći da se trkaš popodne. Aha, pa to nije fair. Žao mi je, momče, ali upozorio sam te da budeš pažljiv sa gorivom. Bože, kako sam bio glup. Siroti, Maxi. Mi smo Silverhatch tim i ti treba da se trkaš sa nama. Ali, kako da se trkam bez goriva? Pa, daću ti deo mog. Jel stvarno? Onda ti nećeš moći da se trkaš, hori. Krsto, ako svi damo Maxiju deo svog goriva od šećerne repe, svi ćemo moći zajedno da se trkamo. Računajte na mene. Također i na mene. Odlična ideja, Rory. Odlično, momče. Idem po pumpu. Hvala ti, Rory. Svima vam hvala. Svi dobro upamtite. Štedite gorivo! Tako je, hajdemo. 1, 2, 3. Maxi je uskoro dobio dovoljno goriva za trku i otkrio da ima zaista divne prijatelje. A što se brzog tiče, njegov trik nije upalio. Gorivo od šećerne repe je bilo prejako za mali skateboard. Za Minimax televiziju obradio studio Clarion.